Ćao ljudi, evo me posle duže pauze. Ja sam Milica, a ovo je podcast Lezioni di Serbo, Serbo per Italiani. Ne znam da li čujete kišu, ali dok vam snimam ovu epizodu, kod mene pada kiša. Ja sam u Srbiji, tako da nemam svoj veliki mikrofon, nadam se da me dobro čujete, a ova epizoda biće baš tradicionalna. Zašto? Zato što govorimo o jednom tradicionalnom jelu. Ako mene pitate koje je neko baš tipično jelo moga kraja, rekla bih da su to punjene paprike. Paprike su naravno letnje povrće, tako da je ovo idealan period da ih jedemo, ali punjene paprike nisu baš lagano letnje jelo. Nema veze, svakako nije pretoplo, a i kraj leta je blizu, pa vam predlažem da slušate recept i probate da napravite punjene paprike. Kao i uvek, dobit ćete tekst epizode u newsletteru, a u opisu podcasta imate link i možete da se prijavite. Ova epizoda je malo drugačija jer ću vam postaviti i neka pitanja. Zato pažljivo slušajte, koristite rečnik i razmislite kako biste preveli neke izraze za koje ću vas pitati. Krećemo. Prvo ću vam reći sastojke. Šta nam je potrebno za punjene paprike? 7 paprika babura, 700 g mešanog mlevenog mesa, 2 manje glavice luka, 1 šargarepa, 1,5 šaka pirinča, biber, so, ulje, vegeta, mlevena ljuta ili slatka paprika, čen belog luka, peršun, 1 krompir ili paradajz za zatvaranje paprika. Zapraška 5 kašika ulja, 3 kašike brašna, 2 kašike mlevene paprike. Za ovaj recept koristimo paprike babure. To su slatke paprike, znači da nisu ljute. Debele su i kratke, nisu mnogo velike kao u Italiji. Zatim koristimo mešano mleveno meso. I evo prvog pitanja. Šta mislite? Šta je to mešano mleveno meso? Tu su i 2 glavice crnog luka. Zanimljivo je da kažemo glavica. Koristimo ovu reč i kada kažemo glavica kupusa. Drugo pitanje. Šta mislite? Zašto kažemo glavica crnog luka ili kupusa? Šta znači glava? Treba nam i 1 šargarepa, zatim 1,5 šaka pirinča. I treće pitanje, šta znači šaka kao deo tela, a šta znači šaka pirinča? Od začina koristimo biber, so i naravno vegetu. Vegeta je poznati jugoslovenski začin i sve naše domaćice obožavaju vegetu. Treba nam i malo mlevene paprike, ljute ili slatke, po ukusu. Četvrto pitanje. Šta je sad mlevena slatka paprika, a šta mlevena ljuta paprika? Ako volite peršun, možete ga koristiti, a obavezno ide i 1 čen belog luka. Kada koristimo ceo beli luk, to je glavica belog luka, a kada nam treba samo jedan mali deo, onda je to čen. Ako ste već pravili srpska jela, verovatno ste čuli za zaprašku. Zapraška se stavlja pri kraju kuvanja ili pečenja i za nju nam je potrebno 5 kašika ulja, 3 kašike brašna, 2 kašike mlevene paprike, ljute ili slatke. A sada da vidimo postupak. Izdinstajte sitno seckani crni luk na dosta ulja. Dodajte sitno sečenu šargarepu, pa mleveno meso,
Dobro promešajte i pržite dok meso ne bude kuvano uz povremeno mešanje. Kada je meso skoro gotovo, dodajte šaku i po pirinča i pola čaše vode po potrebi. Kuvajte uz često mešanje dok se pirinač ne skuva. Kada je pirinač skuvan, dodajte vegetu ili so po želji, malo više bibera, 2 kašike mlevene paprike, čen belog luka i dosta peršuna ako ga volite. Sve sjedinite i ostavite da se kratko prohladi. Zatim operite paprike, skinite peteljke i očistite ih od semenki. Svaku papriku bogato napunite filom pa zatvorite kolutom krompira ili paradajza. Ređajte u nauljenu posudu za pečenje, sipajte vodu do 1/3 posude i dodajte začine. Poklopite posudu i pecite u zagrejanoj rerni na 250 stepeni oko 40 minuta, zatim skinite poklopac i smanjite vatru na 200 stepeni. Pecite još 30 minuta ili već po vašoj želji. Kada je gotovo, izvadite iz rerne i napravite zapršku od 5 kašika ulja, 3 kašike brašna i 3 kašike mlevene paprike. Prelijte zapršku preko paprika i vratite u rernu na još 5 do 10 minuta. I 5. pitanje, zadatak. Probajte da pronađete značenja glagola dinstati, izdinstati, seći, seckati, dodati, mešati, promešati, pržiti, ispržiti, propržiti, kuvati, skuvati, sjediniti, prohladiti, oprati, skinuti, očistiti, napuniti, ređati, peći, poklopiti, preliti. To je sve. Uživajte u ovom jelu i obavezno mi pošaljite vaše utiske kao i odgovore na pitanja. Pozdrav i slušamo se uskoro!